i da sve funkcioniše, a u stvari je konta. Onda dođe ovaj idiot Čeferin ovde, majmunčina ova slovenačka, dođe majmun ovde i majmun se mangupira tamo bez veze s Kokezama i društvo, a ne pita ovo društvo gde je nestao sport, na primer. Od 72 godine. I zašto su nameštene utakmice u Srpskoj ligi, znači ta majmunčina slovenačka, taj ortak Dejana Stankovića, dođe ta bitanga ovde, idemo dalje i bez vezdjaka ovde da zaluđe i onda SOS kanal ga pušta kao da je ne znam kako bitna ličnost. Da, a u stvari ništa, majmun, ništa ne funkcioniše u sportu. Ajmo, vraćamo se na temu sporta. Ništa ne funkcioniše u sportu. Čudim da nije dobio ime stadiona, da? Jer nema, sport je faktički ugašen. Nema fudbalske lige, nema košarkaške, nema rukometne, nema vaterpolo. Jedino za majmune, kao što je Čeferin, ima dolaska u petak i tako dalje i onoga idiota Dejana Stankovića. Ali vraćamo se sada na temu sporta. Znači, i sport kako da ga oživimo, a da nešto zaradimo, gospodine Mirkoviću, da ne umremo od gladi. I vi, i ja, i novinari. Tako je, sport mora da ima minimum 2,5 za takvu redakciju do 3,5 miliona dinara da može da funkcioniše redakcija. Pošto je sport imao i evo ovakvi verni čitoci su kupovali sporta, košta je 45 dinara jer ne može da košta i 40 dinara, ne može da košta manje. Jer je 10.000 tiraža. Jer je to ta ista publika koja kupuje sport svaki dan. I sportski žurnal. Ne, verujte mi da sportskom žurnalu uopšte nije skočio tiražu od kad je sport pomeren sa kiosaka. Znači nije im skočio ni za jedan primerak ti na tiraž. Pa kažem, to su ti... Zato što prosto, evo, to je naša verna... Jer taj čovek kupuje sada samo žurnala, a tada kupuje i sport i žurnal. Ili kupuju samo sport ili kupuju samo žurnal, zavisi. Ali šta je poenta? Naravno, politika ima svoju štampariju, ona može da štampa sport i da ide u minus i tako dalje, mada sportski žurnal, jer je to i na neki način državna firma i od države uzima, dotira i tako dalje, a sport koji treba da izlazi ekonomski, on mora da nađe načina da se pokrije. Znači, niti je interesovalo nekog iz ministarstva da pomogne oko toga, niti je interesovalo nekog iz nekog velikog javnog preduzeća. I tog Čeferina ću da tužim da prikriva namešteno fudbalsko prvenstvo ovde i da prikriva napad na sportske novine i gašenje, dakle da je u funkciji kriminala, znači ima da mu sastavim tim advokata, baš zato što je advokat slovenački, ima da ga tužim što je ovde pokriće za nameštenu fudbalsku ligu, došao je i slagao je dok je ovde gostovao, ni jednu reč o tome javno nije rekao, i nameštena i španska liga. Idemo dalje. Ni jedan. Onda ubacuje Desta, jednog rođenog gubitnika, ubacuje ga na levo krilo, znači ubacuje ga po levoj strani njega prosečnog desnog beka, takođe imbecila što mu se vidi po njušci. I sada najveći štoc, Barcelona prima gol u 106. minutu, prvog produžetka, ostaje još 15 minuta i on stoji pored njega i ovaj čuva levu out liniju. Mesto mu kaže, idi bre dečko napred, idi daj gol, šta mi čuvaš ovde out liniju, 115. je minut, igra se još kako se zove, 105. je minut produžetaka, on mrtav, hladan ga gleda, tu ispred sebe gledaju se kao ljubavnici, on dečko čuva out liniju, dakle Čavi je jedan kreten koji je zalutao na trenersku klupu Barcelona, ne može trenira begaljicu. A da ne pričam što je tropotezna kombinacija usledila posle dva neviđena kiksa. Prvo je pod loptu podleteo Poletanović, ispod kopačke mu je prošla, pošto apsolutno ništa ne zna, i sa tim prezimenom Poletanović ne može da igra fudbal. Ima nešto i u nauci o imenima. Kako možeš da budeš Poletanović fudbaler? Može eventualno da igraš balet, pa da poletiš. A sa tim prezimenom ne može da igraš fudbala. Da možete da zamislite George Best da je igrao golf. Pa on sa tim prezimenom može da bude samo dribler u fudbalu. Diego Maradona. Pa šta može da bude Maradona? Može da bude stonoteniser? Ne može. Postoji nešto u imenima. Dakle, i postoji nešto u vizualnom izgledu, a o tome ćemo kasnije. Na šta liči Vieira, njegov pogled, kao iz Mahale, na šta liči držanje Leta Leka, na šta liči izraz lica Kange, na šta liči izraz lica Poletanovića. Ja nisam vidio odavno fizički ružniji zvezdin tim. Dakle, da su fizički igrači neodgovarajući. Dalje. Na šta liči Donald? On kao da je Halid Muslimović sa onim plavim čuperkom. Zvezdini stranci ništa ne znaju. Leta Lek ne zna ništa, Kanga ne zna ništa, Donald ne zna ništa, Vieira ne zna ništa.
A da ne pričam tamo na klupi ko je sve, Ruiz ne zna ništa, jedini koji zna, mu ne igra, mu uče. Ne znam ja svašta sam čuo, da li je on završio karijeru, da li je to argentinski neki narkoman, da li on... Ja ga se sećam kao igrača Boke. Gledao sam ga kad je debitovao. On je došao do argentinske reprezentacije. Kasnije se je negde izgubio. I ne znam ni kako je došao ovde. Ali ako iko može da prođe, i to igra levom nogom po desnoj strani, onog Miletića koji je rak rana Partizana, koji, što bi rekli naš narod, jeste jak, ali je glup. Dakle, koji trči neprestano i radi što nijedan zvezdin bek ne radi, ali nema završnicu, Bogu hvala, po Crvenu zvezdu. Dakle, i vrlo je rizičan igrač sa tim nabojem u igri, sa tom fizičkom spremom. Njega bi išetao ovaj mu uče 2 puta i Mažić bi dosudio penal. Čavi nema pojma, sa fudbalom zalutao kao trener, dakle kompletan idiot, koga naravno svetska propaganda hvali, dakle idiočina na kvadrat, čovjek je bolestan, dakle dečko nije normalan u onom šuškavcu. Jeste, podržavam, dakle što ste pozvali gospođicu u večerašnju emisiju, pokazala je da poznaje fudbal, da poznaje fudbalere, naročito hrvatske. Slušaj, bar da uživamo, ne samo da gledate svakog utorka nas bradate i matore, nego da vidite nešto lepo, razumeš? Jeste. I očekujem nakon emisije da vi to lepo isprangijate i Bog da vas vidi. I nemojte, molim vas, da osramotite Srbiju. Ja sam mislio da si odmah... Gobiljić je rođen pod skutima sreće, da onako dečko odigra, da digne obe ruke pred sudijom Italijanom, koji sve vreme inače navlači za Bragu, a u tom momentu mu nema više potrebe da navlači. U eri vara, da ti ideš onako sa podignutim rukama na bezvezni korner, na prvoj stativi, na nisku loptu, to je prosto fascinantno. S druge strane, ono što je posebno meni zanimljivo i smešno kod tog zvezdinog desnog veka, on je dosta urokljiv igrač, pod skutima sreće, on je čedo bajanja, a tako što ne postoji velika utakmica u Evropi, niti derbi protiv Partizana, da Zvezda dobro rezultatski ne prođe ako nije Gobiljić u timu. On statistički nijednu veliku utakmicu od kad igra u Zvezdi nije izgubio, sa sve onim skidanjem gaća i tako dalje. Dakle, on je nekako Zvezdina maskota, džoker. Naravno da ne postoji varijanta da nisam primetio fenomen Leicester. Ja lično Englezima ne verujem ništa vezano za fudbal, vezano za poštenje u fudbalu. Oni su izmislili fair play, oni su izmislili kladionice. Ja sam neko ko pratim englesko prvenstvo 30 godina, neko kome nedostaju ti čuveni engleski kopovi i taj stari ambijent sa tribina. Ja posmatram njihov fenomen punih stadiona. Napisao sam maltene knjigu o istoriji engleskog fudbala. Njihovo vrednovanje klubova je drugačije nego kod nas. Bobby Moore im više znači u West Hamu nego neki prvak koji nema takvu aromu u nekom drugom klubu. Prema tome imaju čudne oni kriterije. Njihova prvenstva u posljednjih 10 kola su generalno potpuno jasno šta. I to je jedna takva dogovorna kombinacija da je to prosto neverovatno. Ove godine kao da je neko izabrao taj Leicester i oni su na kraju, a naravno da sam navijao za njih, oni su na kraju potpuno jasno dobili na poklon u posljednjih 10 kola i Tottenham je video o čemu se radi, pa je onda i on rešio da poklanja bodove. Arsenal je odavno digao ruke. Međutim, ima neke pravde u tom engleskom nameštanju utakmica, a to je što se prvo krljaju. Dakle, prvih 20 kola se iskrljaju i to sve pršti, to su te utakmice i ko se kako pozicionirao, posle toga mu se džentlmenski ruka ruci pruža i posle toga oni to džentlmenski u engleskom stilu, a zna se da su majstori duplih igara, nameštaju. Dakle, prvo ide jedno čistilište i ako tu iskoči neki outsider do neslućenih granica, posle toga ga nagrade prvi mesto. Leicester bi izgubio titulu da je do kraja bilo sve pošteno, ali je izborio tu titulu prvih 20 kola kad je neočekivano izleteo na prvo mesto. Drugo, marketinški je bilo neophodno za to takmičenje da se desi nešto tako i Englezi to povremeno rade, znači ne povremeno rade na 20 godina. Blackburn, pa Leicester i tako dalje. Ja sam recimo uveren da će pre Everton biti prvak Engleske nego Liverpool sa Kloppom u narednih recimo 10 godina. Leicester je, kažem, nagrađen za ovih prvih 20 kola. Ovih posljednjih 5 kola engleskog prvenstva ne gledam i nije lako komentatorima sport kluba da učestvuju u takvoj obmani i prevari građana. Da apsolutno komentarišu nameštene utakmice
do toga da kolega Višković predviđa kad Chelsea vodi 2-1 protiv Sunderlanda da će to biti 200. poraz Chelsea u Premier ligi ako Sunderland preokrene. Posle minuta je Sunderland dao 2-2 gol, a onda posle minuta je Sunderland dao za 3-2 gol. A onda je Višković morao da kaže, kad je bio slobodan udarac za Chelsea u 80. minutu, velika opasnost po golu Sunderlanda. Nije nego. Sad kad je Sunderland pustio 2 gola, Chelsea kad je pustio 2 gola Sunderlandu, sada će biti ugrožen tobože Sunderlandov gol. To isto, to je jedno more utakmica gde sam znao da će kako se zove, Crystal Palace izgubiti od Newcastle, da sam znao da ne može Norwich da se izvuče, prema tome Manchesteru su neophodni bili bodovi za Ligu šampiona, neko mora da ispadne, zna se da Norwich nije imao šanse, prema tome, gospodo, nemate čemu da se nadate, trebaju i nama bodovi. Tamo gde nama ne trebaju bodovi, daju se bodovi Sunderlandu i Newcastleu. Jasno je po Olardajsovoj faci da će Sunderland ostati u ligi. To je jedno more nameštenih utakmica bilo u poslednjih 5 kola u Engleskoj, to nije moglo da se gleda. Ja sam čak pričao s Goranom Bunjevčićem i rekao sam mu, pošto mi dobro poznajemo, rekao, ovaj tvoj Tottenham neće uzeti titulu. Naravno, Bunjevčić je slegnuo ramenima i saglasili smo se o čemu se radi. Dakle, neko ko je igrao tamo. Međutim, imate prvenstvo kao što je italijansko, gde Juventus kreće da namešta od 15. kola. Vi imate prvenstvo kao što je špansko, gde Real i Atletico od prvog kola nameštaju, tako da imate mnogo gorih prvenstava nego što je englesko. Kod njih bar prvih 20 kola je regularno. Što se tiče Mareza i Vardija, u tih prvih 20 kola što su pružili fenomenalni igrači, ovo ostalo nije vredno analize, jer ne znam šta su igrali. Što se tiče fudbala, ima jedna zanimljivost, to je Piksi Stojković se malo zaleteo. To što je on pomislio da je siguran, nije baš to tako. Vrlo je zanimljiva ta reakcija iz Zvezde, da on podriva Zvezdine redove. Naravno, automatski ide objašnjenje, zar je to moguće, pa Piksi Zvezdina legenda, veliki zvezdaš, on jeste patološki zvezdaš, 5. Zvezdina zvezda, međutim, dešava se da se ljudi svete svojim ljubavima. Tako da to treba videti da li je on upleten u te odluke protiv Crvene zvezde, a pokriva se samo time da je on patološki zvezdaš i da je on legenda Zvezde kao fudbaler i 5. Zvezdina zvezda. Ponavljam, to se teško dokazuje na sudu. To što on misli kad bude tužio, on o tome nema pojma, nije išao u školu. To jako dugo traje. Takva vrsta suđenja traje 3 do 5 godina. On je navikao da živi u Francuskoj, u Parizu, u Japanu. Njemu nije do odlazaka u sudnice i do propitivanja sudija i tužilaca i advokata. Tako da se on malo zaleteo sa time. Crvena zvezda takođe ima svoj advokatski tim koji bi ga pitao neka pitanja još iz nekog prethodnog perioda kada je završilo €1.000.000 u tašni njegove supruge s objašnjenjem da je Zvezdi blokiran račun pa je neophodno bilo prebaciti Snežani Stojković taj novac. Kasnije se više o tom novcu nije ni govorilo. Tako da on teško da može da pobedi Zvezdinu mašineriju i pravnu, i pravničku, koju bi Zvezda spremila i pitanje koje bi tu bile kontratužbe i pitanje koje bi tu bile teme sve pokrenute, bolje mu je da ćuti, da se pokrije ušima i da trenira reprezentaciju koju je volšebno, maestralno odveo na svetsko prvenstvo i manje da se bavi klupskim fudbalom i manje da se petlja u te odnose Zvezde i Partizana. Zbog čega je to dopušteno u Crvenoj zvezdi? Ko je to dopustio? Zašto je Pižon Petrović, tad smo trebali da reagujemo, na 2:0 na Karaburmi, doživeo to što je doživeo? U fazonu sram te bilo izdajniče, vodiš protiv Zvezde, a juče Partizan pobedio. A on, mučenik, ne zna šta da radi. Najveći zvezdaš koji se ikad rodio. Pižonu su usta modrela ako Zvezda izgubi utakmicu. Meni je Zlatko Krmpotić to pričao. Najveći zvezdaš je Pižon od svih bivših igrača. Taj kad Zvezda gubi, njemu pomodre usta. Od muke. Jel on čovek trener OFK-a Beograda? I ladno pročita ovu neznalicu, poveo 2:0. Na Karaburmi s nekim igračima OFK-e. Na Obiliću. Na Obiliću. Kad su mu uleteli Terzić i ekipa, pa me zove Tole Karadžić, šta je ovo, majku mu, da li da napišemo saopštenje? Nemoj to da radimo. Radi mira u kući. Pa šta ćemo tako da pomažemo Božoviću i Terziću i narednih 5 godina? Pa tako može Baba Kurana da sedi na klupi Zvezde i Baba Kurana da vodi Crvenu zvezdu. I da njih dvojica mangupa dovode Kange i Mange, uljuljkani u logistiku i u podršku svih nas, mrtvi hladni. Kanga, odakle rekao taj došao? Rostov.
Letalek Rostov, Rostov Mordavija, Anđelković Rostov, Fibel Rostov Mordavija. Pa šta je to? Pa šta je Zvezda Eldorada, Zvezdana Terzića i Božovića? I šta sad svaki košta 200-300 hiljada evra i šta razlika u njima i šta po 500 hiljada evra zaradili na 10 vezara, na 10 igrača koji su pali sa grana i šta, to je to. To je Crvena zvezda. Ko sačinjava Zvezdinu upravu? Niko. Toza Milović. On ne zna kako se zove, on misli da je Tito još živ. Pa taj se nije pitao u eri Cvetkovića i Džajića ništa, a kamoli Sljepčevića i Nastadina Begovića, bio marioneta. Bio pre 30 godina levi partijski kadar tu. Radi reda, potpuno bez veze tip, niti je bio moćan direktor, ništa. Levi partijski aparačik. Bio je član one komunističke skupštine, tako nešto. Bio u nekom, kako se zove, ne znam ja kako se to da zvalo, SIZ, PIZ, nemam pojma. Oni su takvog lika izabrali za predsjednika kluba, taj se ne meša u svoj posao. Pa bolje onda da vam je Dragan Džajić, a ne da bude počasni predsjednik. A kao što vidite, Džajić se učutao, sve mu jasno. Džaja je namazan, Džaja je dobro obavešten i Džaja je političar u duši. I oni Moma Gacić znaju o čemu se radi, ali ćute. Znači, Crvena zvezda upravi, to je Zvezdan Terzić, pa ko još? Zvezdan Terzić, pa ko još? Zvezdan Terzić, pa ko još? Zvezdan Terzić, ovaj koji nije smeo kod mene dođe u emisiju. Nije smeo iz dva razloga. Prvo što mu politički narođeno da ne dođe, a drugo što su ga huligani naredili mu da ne ide kod mene. Pa ga bolela kičma. A to smo prebrodili, ja sam mu to rekao, to mene uopšte ne zanima.